automobili. Brum, brum, turirao sam svoj motor izlazeći iz prikolice, dok je publika oduševljeno klicala. Ja sam brzina, ja sam munja, neuhvatljiv sam. Bodrio sam samog sebe vozeći ka stazi velikog stadiona. Ja sam Munja McQueen. Bio sam spreman za veliku trku i moja najveća želja bila je da pobedim u takmičenju za piston kup. Bio je to moj životni san. Ali prvo je trebalo da pobedim kralja koji je osvojio više piston kupova od bilo kog trkačkog automobila. Ipak, nisam samo ja sanjao o pobedi. Chick Hicks je takođe maštao o njoj i bio je spreman na sve. Zato se usred trke zabio pravo u drugog takmičara i to namerno. Vešto sam izbegavao razlupane automobile krivudajući između njih. Ništa me nije moglo zaustaviti. Chick je bio veoma iznenađen ugledavši me kako se probijam između olupina. Leteo sam kao munja i preuzeo vođstvo. Chick i kralj su jurili za mnom. Bila je to veoma napeta trka. Želeći da ostanem na vodećoj poziciji, odbio sam da promenim gume prilikom ulaska u boks. Samo gorivo, ne gume, vikao sam mehaničarima u boksu. Zbog toga sam imao veliku prednost sve dok bum. Nisam probušio zadnju gumu. Tras, pukla je još jedna. Hramao sam prema ciljnoj liniji. Kralj i Chick su me sustizali, ali sam već bio nadomak cilja. Dao sam sve od sebe kako bih osigurao pobedu, makar i isplaženog jezika. Mehaničari su menjali moje probušene gume kada je novinar ušao u boks. Bio je to rizičan potez sa gumama, zar ne, primeti novinar. Zar nemaš glavnog majstora? A ne, ja sve radim sam. Odgovorio sam samouvereno, uvredivši svoje mehaničare koji su me ostavili bez reči i otišli. Ma, nije me bilo briga. Osvojio sam piston kupa. I dok sam već uveliko sanjario kako ću uskoro postati bogat i slavan, nisam ni primetio kralja koji je stao pored mene. Nećeš moći sam, mali, reče on. Za ovo je potreban ceo tim i, naravno, glavni mehaničar. Tada se oglasio najavljivač. Ponovljeni snimak pokazao je da je trka nerešena. Kakav šok, nemoguće. Bio sam siguran u svoju pobedu. Svi smo istovremeno prešli ciljnu liniju. Te večeri sam u svom udobnom šleperu krenuo za Kaliforniju, gde je trebalo da se trka ponovi. Noćas nema odmora, dobacio sam iz prikolice. Iako umoran, šleper Meg se nije bunio. Obećao sam mu da ću biti budan i praviti mu društvo, ali su me umor i san ubrzo savladali. Verni Meg grabio je napred, ali je i njemu bilo sve teže da ostane budan, pa nije ni primetio kada mu se prikrala banda drumskih četvorotočkaških razbojnika. Gurali su ga sa svih strana. Siroti Meg se zaneo i jedna od mojih maskota pala je pravo na dugme za spuštanje rampe. A, upomoć! Usred najslađih snova o slavi i bogatstvu otkotrljao sam se pravo na autoput. Teško meni. Odjednom se nađoh usred lude buke. Svi su mi trubili pravo u lice. Zaslepljen svetlošću farova, ništa nisam video. Morao sam da pronađem Meka, ali sam po svemu sudeći pogrešno skrenuo i tako se našao na staroj traci autoputa, ruta 66. Meka nije bilo na vidiku. Čula se samo neka neobična sirena. Priznajem da sam se prepao i pojurio pravo uspavani gradić, ali tamo je bilo strašno mračno. Krivudao sam ulicama udarajući i rušeći sve pred sobom, dok se najzad, ni sam ne znam kako, nisam našao na telefonskom stupu, viseći na glavačke. Mali, u velikoj si nevolji, reče stari policijski auto. Mora da sam se tada onesvestio,
jer je to posljednje čega se sećam. Sutradan me je probudio glas kamiončića vučne službe. Zovem se Mejter, reče kroz osmeh, otkrivajući razmaknute zube. Gde sam to ja? Upitah zbunjeno. U Radiator Springsu, najlepšem gradiću čitavog karburator okruga. Čuj, Mejter, hitno moram u Kaliforniju. Tamo me čeka važna trka. Pokušao sam da objasnim, ali tada ugledah šerifa. Mejter, budi ljubazan i odvuci ovu drumsku opasnost na sud. Povici nezadovoljnih stanovnika odzvanjali su sudnicom. Ugledavši me, sudija Doc Hudson ljutito uzviknu. Šerife, oterajte ga iz našeg grada što pre. Čekajte malo, začu se glas plavog automobila. Glavna ulica je potpuno uništena. Zahtevam da je optuženi popravi. Ne, Sally, to nije dobra ideja. Trkački auto je posljednje što nam treba. Dobro, onda mi recite kako da putnici budu bezbedni kada nemamo ulice. Negodovala je prelepa Sally Carrera. Najzad prihvatiše njen predlog i asfaltiranje je moglo da počne, ali ja nikada do tada nisam morao da radim. Ovo je neka greška, mora da se šale, vikao sam u neverici. Nemam ja vremena za ovo. Uostalom, kroz ovu zabit niko i ne prolazi. Negodovao sam dok je iz zadimljene besi, koju sam vukao za sobom, kuljao vreo asfalt. Ipak, shvatio sam da što pre asfaltiram ulicu, pre ću i otići. Zato sam podesio najveću brzinu. Plus, plus, pljuskao je asfalt svuda unaokolo. Ali stanovnicima grada nije se dopalo moje delo. Ulica izgleda grozno, uzviknu Sally. To znači da se savršeno uklapa u ostatak grada, uzvratio sam. Sve sastruži i počni ispočetka, naredi Doc Hudson. Hej, pa nisam ja buldožer, dobacih prezriv. Ja sam trkački automobil. Opa, ma nije valjda. Zašto se onda nas dvojica ne bismo malo trkali? Ako pobediš, slobodan si, a ja ću popraviti ulicu. Ali, ako ja pobedim, ti ćeš popraviti ulicu onako kako ja kažem. Genijalna ideja, prihvatih oduševljeno. Bila je to prilika da pobegnem iz ovog ludog grada. Brzina, ja sam munja. Mumlao sam sa startne linije. Na dogovoreni znak opako sam nagazio gas, ostavljajući za sobom oblak prašine. Ali neasfaltirani put nije bio moj teren. Na ulasku u krivinu izgubio sam kontrolu i sletao sa stene i odletao pravo na kaktus. Joj! Kao što sam i mislio, voziš kao što popravljaš ulice. Loše. Procedi dok me je Mejter izvlačio na put. Kakva sramota. Novo jutro bilo je mnogo uspešnije. Napravio sam deo savršeno glatkog puta, ali sam ostao bez asfalta. Zato sam odlučio da svratim do mesta gde sam se prethodnog dana utrkivao sa sudijom. Mučilo me je pitanje zašto sam izgubio kontrolu. Gledajući me kako jurim prašnjavim drumom, sudija mi doviknu. Sinko, ovo ti nije asfalt, nego blato. Ako dovoljno smotaš levo, skrenut ćeš desno. Bio sam potpuno zbunjen. Smotam desno da odem levo. Dok samo klimnu glavom i ode. Te večeri Mejter se iskreno trudio da me oraspoloži, ali ja sam bio suviše umoran. Pa dobro, šta je tu je, zadirkivao me je. Ne znaš da skrećeš po blatu i verovatno to nikada nećeš naučiti. Zaboravljaš da sam ja Munja McQueen, uzviknuo sam. Ja mogu sve. Nisam ni primijetio da se nalazimo usred polja hrčućih traktora. Čekaj, pokazat ću ti šta je dobra zabava, šapnu Mejter. Zaboravi, ne želim ni da probam tu vašu ludoriju s traktorima, rekoh nezainteresovano. Ma hajde, samo im se prikradi i glasno zatrubi. Gledaj ovo.
Preplašen Mejterovom trubom, siroti traktor se prope ispuštajući oblak dima iz cevi. Bio je to zaista smiješan prizor, no trajao je vrlo kratko, jer se već sledećeg trena začu neobično cviljenje. Beži, uzviknu Mejter dok se ogromni traktor obrušavao na nas. Ah, kakva noć! Vraćajući se nazad do grada, Mejter se izmotavao vozeći na traške. Kako to radiš? Pitao sam oduševljeno. Koristim svoje retrovizore. I ti možeš da ih staviš? Da, znam. Mislio sam da ih upotrebim u velikoj trci. Zašto ti je ta trka toliko važna? Čudio se. Ona je ostvarenje mojih snova. Ako pobedim, postaću bogat i slavan. Čak ću se voziti i u helikopteru. Možda bih i ja mogao da ti se pridružim u jednom od njih, upita Mejter uzhiđeno. Naravno, rekao. Oho, zakuktao je uzbuđeno. Pa, onda do sutra. Razišli smo se kod obližnjeg motela. Taman sam se udobno smestio kad začuh Salin glas. Čula sam te kako razgovaraš sa Mejterom. Zar ćeš ga stvarno voziti u helikopteru? Prvo moram da pobedim u trci, rekoh. Znaš da te Mejter beskrajno veruje, nastavila je Sali. Smatrate svojim najboljim prijateljem. Nemoj da ga izneveriš. Sledećeg jutra bilo mi je potrebno gorivo, pa sam tražeći šerifa prošao pored Dokove garaže. Ugledavši 3 pehara piston kupa, iznenadio sam se kada sam shvatio da je Dok i sam nekad bio trkački automobil. I to kakav? Znate li da je Dok slavni trkački auto? Pitao sam automobile na Flojinoj benzinskoj pumpi, ali mi niko nije verovao. Hoćeš li da se provozamo? Upita Sali, koja kao da je osjećala koliko me je pogodilo to neočekivano saznanje. Da se provozamo? Bio sam u čudu. Da, zar ne znaš šta znači provozati se? Upita Sali i odjuri. Ali ja zaista nisam znao šta to znači. Ipak pojurih za njom, osjećajući da mi se sve više dopada. Dobro, kuda ćemo? Upitao sam. Ne znam, odgovorila je, a zatim ubrzala izazivajući me da se utrkujemo uz planinu. Stojeći na vrhu klisure, posmatrali smo dolinu koja se prostirala pod nama, dok su automobili jurili širokim trakama autoputa. 40 godina stari put nije učinio sa tlom ono što je autoput uradio od kad je napravljen, uzdahnula je Sali, sećajući se nekadašnjeg puta. Nekad ljudi nisu morali da putuju, svijet je dolazio kod njih. Šta se dogodilo? Upitao sam. Grad je dobio zaobilaznicu kako bi se uštedelo 10 minuta vožnje. Ne znaju šta propuštaju. Bio sam razočaran. Sledećeg jutra asfaltirao sam sve puteve u ljubkom gradiću. Do mene su iz daleka dopirale pohvale zadovoljnih stanovnika, ali kada sam im se približio, ugledao sam uplakanog Reda. Šta mu je? Upitao sam Mejtera. Tužan je što je Munja otišao na trku za piston kup o kojoj oduvek sanja. Brbljao je ne primećujući me. Veoma se obradovao kada je najzad shvatio da sam još uvek tu. Svi su izgledali nekako potišteno, a mislim da znam i zašto. Za ovo kratko vrijeme prilično smo se zbližili i oni su postali moji prijatelji. Još nisam spreman za put, rekao sam, želeći da ih oraspoložim. Nisam siguran da bih sa ovakvim gumama stigao do Kalifornije. Da li neko zna kada Luigi otvara radionicu? Pa ti si prvi ozbiljan kupac posle toliko godina, uzviknu Luigi oduševljeno. Znam šta ti treba, reče pokazujući mi bele gume. Čuješ li kako ti govore? Vidi me, ovde sam. Ti si stručnjak, rekao sam prateći ga do obližnje radnje. Moram priznati da su mi bele gume savršeno pristajale, baš kao i nova boja koju sam dobio kod Ramona.
a kod Flo sam sipao gorivo i uzeo nalepnicu. Sally nije verovala svojim očima kada me je videla. Siguran sam da joj je tog dana srce zaigralo za mnom, kao što je moje za njom, svakako jeste. Evo me, javio sam joj se nabacivši zadovoljni osmeh. I kako ti sad izgleda radijator Springs? Stvarno je prelep, reče Sally, iskreno se smiješeći. Posebno su joj se dopale blistave reklame i neonska svetla iznad radnji. Sve je izgledalo kao u dobre stara vremena. Cijelu noć smo krestarili gore dole glavnom ulicom. Čini mi se da je sada još lepše nego pre, uzdahnula je Sally. Našu zabavu iznenada prekide brujenje helikoptera. Evo ga, pronašli smo ga. Čuo sam nepoznati glas, a već sljedećeg trena bio sam okružen brojnim novinarima. Blicevi su bleštali kroz noć. Novinarska pitanja pljuštala su sa svih strana dok sam bezuspješno pokušavao da dođem do Sally. Odjednom više ni sam nisam znao šta bih joj rekao, a ona me je samo žalostivo gledala. Sa srećom, reče mi. Nadam se da ćeš u Kaliforniji pronaći to što tražiš. Gledao sam je kako se lagano udaljava i tako silno želeo da pođem za njom. Ipak znao sam da je vrijeme da odem. Otpustit će me ako uskoro ne uđeš u kamion. Požurivao me je Mek. Novinari radoznalo pojuriše za nama i ulice malenog grada ponovo utihnuše. Na vidiku nije bilo ni jednog jedinog automobila, a neonska svetla počeše da se gase jedno za drugim. Nekoliko dana kasnije ponovo sam se borio protiv kralja i Čika. Trudio sam se da ne mislim ni na što drugo osim na predstojeću trku. Brzina, ja sam munja. Ali uzalud, u glavi mi je bila samo Sally i nekako mi pobjeda više nije bila toliko važna. Zaostajao sam čitav krug kad začuh poznati glas na radiju. Hej, nisam došao ovamo da te gledam kako odustaješ. Projurio sam kraj boksa i u njemu ugledao sve svoje prijatelje. Mater se nije pozdravio s tobom, reče Doc. A znao sam i da ti treba glavni mehaničar sa ekipom. Pa, evo nas. Čuj, nastavi Doc, verujem u tebe i znam da možeš da pobediš ove momke. Osjetio sam kako mi se vraća sportski duh i brzo sam nadoknadio izgubljeni krug. Ali kada sam pokušao da prestignem Čika, on me je neočekivano odgurnuo se staze. Zavrteo sam se, ali su mi tad sinule Dokove reči. Motaj desno ako ideš levo. Vratio sam se u trku i ponovo bio na čelu. Publika je oduševljeno navijala. Ovoga puta nećeš stići pre mene. Cerio se Čik preteći kralju. Usledio je strašan prasak. Na velikom ekranu stadiona ugledao sam zgnječeno kraljevo tijelo. Zaustavio sam se. Bio je to prizor od koga sam se naježio. Nalazio sam se nadomak cilja. Da sam samo izblazio jezik, pobedio bih. Ali takvu pobedu nisam želeo. Krenuo sam unazad povlačeći se kada je Čik prozujao pored mene. To, juhu, pobedio sam, galamio je. Ali niko drugi se nije veselio. Publika je zanemela i sve oči su bile uprete u mene. Šta to radiš, mali? Čuo se Dokov glas sa radija. Kralj treba da završi svoju posljednju trku, rekao sam i pogurao veterana prema cilju. Nekoliko dana kasnije u okolini radijator Springsa sreo sam Sally. Bio sam srećan što je opet vidim. Jesi li u prolazu? Upitala me je. Pa ne baš, ostaću neko vrijeme, odgovorio sam. Čujem da je ovo mesto opet na karti. Zaista? Začuđeno me je pogledala. Pa da, jedna od trkačkih faca planira da joj ovdje bude centar. Sally me je uzbuđeno gledala. Jesi li ti ta faca? Klimnuo sam glavom. Stvarno si mi nedostajala.
Želeo sam još nešto lijepo da joj kažem, ali je to bilo nemoguće. Iznad nas je brujao helikopter iz koga nas je Mejter oduševljeno posmatrao. Tu vožnju sam mu odavno obećao. Šta mogu, on mi je najbolji prijatelj, rekao sam. Sally se nasmejala. Ko zadnji stigne do Flo, plaća piće. A zašto se ne bismo samo provozali, upitao sam. Ma ne, uzviknula je i dala gas, a ja sam zaljubljeno pojurio za njom.